Dobar dan, opet smo u bloku 37, idemo sa live prenosom. S nama je predsednik Skupštine stanara. Dobar dan, hoćete li se obratiti narodu ovde koji se okupio ponovo u velikom broju? Da, upravo sam i došao tu i cilj nam je danas da jednostavno još na neki način taj broj i tu snagu pojačamo i moramo da rešimo naš problem, najveći problem koji imamo u bloku 37. A kažite mi, danas se pojavila ova tabla koje juče nije bilo, kažu da su radovi počeli 2018. Otkud to? To je laž, to je tolika laž. Oni misle da smo mi tolike budale, a nismo. Naravno. Ništa, ja vam neću više smetati, ukoliko želite, obratite se građanima. Dobro veče. Može. Hoću samo da se... Nije problem, samo ovo učite na gore i možete da pričate. Samo se pozdravite. Jedan. Izvoli. Jedan, dva, da li se prije? Da. Samo pojačajte. Pojačajte se strane. Moli se, umoljala se Bobić, Željko, Miloš Elaković i Žarko da dođu ovde. Ponavljam, Bobić, Željko, Miloš Elaković i Žarko da dođu ovde kod nas. Evo, kao što vidite, građani su se ponovo okupili, ponovo je blokiran bulevar Milutina Milankovića. Očekujemo obraćanje predsednika Skupštine stanara. Mislim da ovde ima ljudi slično kao i juče. Izvolite. Građani bloka 37 i svi dobri ljudi iz ostalih blokova, mi ponovo smo se okupili danas ovde na istom mestu u isto vreme da rešimo problem najveći koji ima 37. blok, a to je da ovo gradilište koje vidimo ispred nas bude privremeno ili stalno zatvoreno. Od jučerašnjeg protesta do danas, šta je urađeno? Urađeno je to da je gospodin Vesić jutros na Happy televiziji obećao da će nam se obratiti on lično i da će nam dati informaciju. Zvao sam danas najmanje 10 puta kabinet njegov, niko nije se odazvao. Ja sam samo hteo da dobijem informaciju. Ja sam hteo samo da dobijem informaciju, a kada će nam se zamenik gradonačelnika javiti i da nas obavesti šta se to dešava. On je, molim lepo, on je sam izjavio da je naredio inspekciji da izvrši kontrolu ovog gradilišta. Navodno je izvršena kontrola. Sve je u redu kada je kontrola otišla. Da li je to tako? Vidite sami. Ljudi, ovde mi ne trebamo da nikakve ekscese pravimo prema ovome investitoru, prema izvođačima radova. Mi moramo ići na adresu Uprave Beograda, a to je Sekretarijat za urbanizam i građevinske poslove, koji je izdao dozvolu tom čoveku, tom investitoru. I samo tamo moramo tražiti rešenja. Ako niste upoznati, a mnogi već znaju,
Ovo zemljište je otkupljeno još 2008. godine da bi se izdala dozvola za dvo, odnosno tri sprata garažnog objekta 2009. godine, pa je to stajalo sve do 2016. godine. A zatim, 2017. se izdaje građevinska dozvola pod sumnjivim okolnostima, a to je da su se dva puta izdavale lokacijski uslovi. A šta to znači? Da je tu bila neka mutna priča. Građevinska dozvola je izdata 1. aprila 2017. godine, u kojoj stoji doslovce da je rok važenja 2 godine za početak radova. Pogledajte na tabli što piše, da je početak radova 2018. godine, a mi smo sada jun 2021. godina. Ko koga ovde laže? Dakle, moramo sve učiniti, a to je prvo što radimo, pišemo peticiju za potpisom građana. Ta peticija mora da ide u Skupštini grada, ta peticija mora da ide u Ministarstvu za građevinu kao nadređeni organ da izvrši kontrolu, ali kontrola koja će biti prava, a ne lažna, jer i ovo danas što je dostavljeno od strane te famozne inspekcije je laž. Verovatno kruži na društvenim mrežama da je sve u redu, a nije u redu. To je problem. Sljedeće, moramo biti uporni i istrajni da ovaj objekat bude rešen od strane gradske uprave Beograda. Da li će to biti zamenom zemljišta građevinske parcele? Ako treba ta pravovija da se gradi, ima varijanta. To je naspremno žuti zgrada. Eno, druga faza, to je trebalo se gradi studentskog sportskog centra. Eno, stoji. Sada kerovi lutali se ovaj tamo. Znači, može da se tamo gradi. Može da se gradi ovde, pored same pruge. Znači, to je taj poslovni objekat. Jedini blok koji je zarobljen i koji je taoc ovakvog poslovnog objekta, to je 37. blok. Pogledajte da su svi poslovni objekti ovdje desno od nas, pored pruge. Dakle, mnogo toga ima što treba da se kaže i da se građanima objasni. Ja bih vas zamolio, pre svega, formiramo sada organizacijni odbor koji će dalje da napravi program po kojim će se raditi. Sutra bi trebalo da se ponovo vratimo u kabinetu zamenika gradonačelnika, da vidimo kak će biti taj razgovor sa nama. Ukoliko se složi da bude prepodne, popodne, noć i danje, onda se sakupimo da nam kaže istinu. Vidite li imamo i gradonačelnika, možda ga postavljate. Sljedeće, ja vas molim, ima tu raznih ideja, radikalizma, ima ideja da se blokira autoput, ima ideja da se blokira ovde put. Molim vas, mi smo svi vozači i znamo šta to znači. To ne bi trebalo da radimo jer nisu krivi vozači. Ja sam rekao gde je adresa, gde trebalo se obratiti. Prema tome, taj potez, zablokiramo autobus, ne dolazi u obzir. Prvi deci ja. Sljedeće, i ovo što smo sad blokirali, mi tražimo da se poštuje zakon. Na jedan način i sad da mi ne poštujemo jer nismo prijavljeni. Ljudi, moramo na neki način da vodimo računa, ako želimo da ostvarimo svoja prava, moramo da ih i poštujemo. To je jedini način. I nema drugog. Zato vas molim. Znači, ponovo, juče se mi dešavali isto neki mali ekscesi ovde oko rušenja ograda i tako dalje.
molim vas, to je privatna imovina, ima pravo da nas služi. To su ljudi. Ne ulazim u to sa kojim parama, sa kakvim parama, sa kojim iznosom i tako dalje. Ali oni su platili, oni hoće taj novac da vrate i to je njihov cilj i tako dalje. Ali problem je izdavanje građevinske dozvole da on to radi, što radi. I isključivo tu moramo se fokusirati. Znači, nikakvo razbijanje, nikakav lom. I sljedeće što želim da kažem. Kao upravnik stambene zajednice i kao građanin Novog Boka koji živi 30 godina, želim da kažem i ovo. Nemoj ovaj skup, ovaj protest, da se politizuje. Ni u kom slučaju ne želim da neko sa ovog procesa i tako dalje ubira neke pojene politički i tako dalje. Ne pripadam ni jednoj političkoj stranci i ne želim sa tim uopšte da iako su bili do nas danas puno takvi koji su hteli da se uključuju i tako dalje. Ako žele da nam pomogne, samo u ovom pravcu i nikako više. Treći put razlas, da damo pilo za razlas. Ako prihvatate, ja jesam za to. E sad, znači, odluka je još... Odluka je još, sinoć, donešena. Znači, da se okupljamo od toga dalje. Ukoliko dobijemo odgovor od gradske uprave, onda nema potrebe više da se sakupljamo. Zato i ovaj skup, da ne bi maltretirali poštene građane i tako dalje. Molim da se povučete sa ceste ovde na ovom delu u meri koliko možemo i da nastavimo ako ima neko isto što da kaže. Molim pre svega upravnike stambenih zajednica, jer oni su ti koji na određen način treba da štite interes stambene zajednice, a na taj način i izelo naše grobe. Od mene toliko. Peticija se već radi i molim vas, evo je dokačenje, dobro me posetila. Znači, na dva punkta radi se vlasnički način i elektronski. I zato što više potpisa, to bolje. Evo toliko. Ima li neki da kaže nešto vezano za ovaj kao građani? Aj, brate, dođi ovdje. Ja bih zamolio da odblokiramo sada se obraćanje. Evo da moja doka na ramenima. Volio bi vas da se povučemo od puta. Vas tako, da uđemo u drog, da ne da ne idemo u ulicu. Kod nas? Gdje je mama? Ja bih zamolio građane bloka 37 i 8.